U narednih 15 minuta, kao i prošle nedelje, naš gost voditelj bit će neko od kolega iz dopisništva. Ovoga puta to je Jelena Božović, koleginica iz dopisništva u Užicu. Dobro jutro. Dobro jutro, Jelena, dobrodošla. E, mi smo navikli da nam uvek donosiš neke od nagrada, naravno sve vezane za tvoj lik i delo, možemo slobodno da kažemo. Ovaj put jedna nagrada dolazi iz Jagodine. Da, nagrada je u stvari sa Jahorine, odnosno sa Pala, i nisu to samo moje, ja to moram da kažem, to su nagrade ekipe Užičkog dopisništva. Dakle, to je jedna jako vredna i umešna ekipa koja im što pronađe dobre, lepe teme, obradi ih, rekla bih, na interesantan način, tako da zaista nagrade dobijemo zahvaljujući tom timskom radu, a to je prosto tako u televizijskom poslu, nisam rekla ništa novo, ali ja za ono što ja primim kao nagradu, veliku zahvalnost dugujem i svojim kolegama, u ovom slučaju to je bio snimatelj Duško Perić i montažer Goran Damljanović. Na Jahorina Film Festivalu krajem septembra dobili smo Zlatni Javor za dokumentarni film Jeka pruge uskog koloseka, film koji je inače emitovan u našem serijalu Traga, rađen je na osnovu teksta i knjige Pecajući starom prugom od Užica do Višegrada našeg Užičanina Dragana Filipovića. Nije to bila priča samo o pruzi, niti o pecanju, pre svega je to bila priča o vrednim, pametnim, interesantnim ljudima, vizionarima i pregaocima koji su uveli 20. vek u taj kraj u zapadnoj Srbiji. Jelena, ti si navikla naše gledalce na zaista priča o ljudskim sudbinama i takvoj vrsti u stvari života u Srbiji. U narednih 15 minuta pomoći će ti u tome i naša koleginica Ljilja Radičević koja se javlja iz Kruševca. Šta se sve pripremili? Jeste, Ljilja je u Užicu, dakle iz Kruševca je došla u Užice, a starim putem koji je 1373. godine u Užice u nameri da osvoji grad Nikola Altomanović iz Kruševca, dakle, stigao je knez Lazar, stigla je i Ljilja Radičević. Ljiljo, dobro jutro, ali ti si u Užicu sa sasvim drugim povodom. Jelena, dobro jutro iz Užica tebi i svim našim gledaocima. Kao što si rekla, ja sam došla onim putem kojim je došao i knez Lazar, ali bez pretenzija da osvajam ovu vašu teritoriju. Moja namera je da bolje upoznam užički kraj. I moram priznati da već pri prvom susretu sam shvatila da imamo mnogo zajedničkih tema i dodirnih tačaka. Da se vratimo u istoriju i na stare gradove u Užicu i Kruševcu, koji datiraju iz srednjeg veka, koji su mnogo puta rušeni, koji nisu dovoljno istraženi i koji, kako se nekako poklapa, u isto vreme se konzerviraju i rekonstruišu. Radovi na bedemima, na kuli, iznad Đetinje su u toku. Imamo dokumentaciju da neke delove Užičkog grada rekonstruišemo. To je ono što je u nivou struke i to je ono što se od nas i očekuje, da pokažemo šta se može. Neka sledeća faza je da se Užički grad unese život. To zahteva i uređenje okoliša Užičkog grada, a i samog Užičkog grada, i analizu od onoga šta može kao savremeni sadržaj da uđe na ovaj prostor. Jer samo konzervirani zidovi, mrtvi, mrtva tvrđava, ona nije primerena potrebama čoveka 21. veka. Grad Užice će, siguran sam, u narednih nekoliko godina, svaki godin odvajati određena sredstva za nastavak radova, i da je vrlo važno, kao što vidite, da imamo kontinuitet u radovima, jer kontinuitet u radovima donosi uvek, povlači za sobom i aktivnosti ministarstva i podršku drugih donatora. Grad Užice će do kraja godine izdvojiti još pola miliona dinara kako bi se započeti radovi završili, a ono što predstoji u nekoj budućnosti je da se među zidine unesu novi sadržaji, poput onih u tvrđavama u zapadnoj Evropi koje su odavno postale atraktivne turističke destinacije. Jelena?
Stari grad će sigurno posle svih ovih radova postati dostupniji turistima, ali kada već govorimo o turizmu u našem kraju, ne možemo da ne pomenemo 125. godišnjicu organizovanog turizma koju Zlatiborci obeležavaju ove godine. Ljiljo, da li je to godina samo jubileja ili je godina i rekorda kada su u pitanju posete turista ovoj planini? U godini jubileja turistička organizacija Zlatibor svakako će oboriti rekord kada je u pitanju posećenost. Turistički promet je u porastu dvocifrenom, preko 6.000 noćenja. Inače, na ovoj planini nema međusezone. Ono što znamo da u ovom trenutku preko nedelje boravi oko 5.000 gostiju, a tokom vikenda duplo više. Da čujemo zbog čega gosti dolaze na Zlatibor i odakle dolaze. Tu sam sa suprugom pa uživamo malo ovih 5-6 dana koliko imamo slobodno i tako. Odakle dolazite? Dolazimo iz Kragujevca. Da li ste često na Zlatiboru? Pa nisam baš često, ali bilo bi dobro da ima mogućnosti, bio bi češće. Sviđa mi se centar grada, što su radili staze i to, ali mi se ne sviđu ove građevine. Svašta smo obišli na Taru i na kod Kusturice, Mokru Goru, idemo do spomenika, do Čigote, ima puno sadržaja, lepih destinacija, zanimljivih. Tako. Super, vi isto uživate? Uživamo, naročito u lepom vremenu. Da li ste prvi put na Zlatiboru? Ne, više puta smo dolazili, tako da došli smo malo na čist vazduh i tako. We just arrived at... Samo što smo stigli, ali zaista na prvi pogled prelepo. Ljudi su vrlo ljubazni, a priroda je divna. Prvi put smo u Srbiji koja je interesantna za nas turisti iz Kine. Struktura gostiju je identična otprilike iz godine u godinu. To je negde oko 70% posetilaca su domaći gosti Srbije, dok je 30% stranaca. Ali ono što treba napomenuti, što je bitno za našu destinaciju, je to da je porast evidentan na destinaciji, evidentan porast broja kineskih turista, kojih je samo u prvih 8 meseci ove godine bilo preko 8.000 i svakako su u uzlaznom trendu rasta. Mi svakako moramo tražiti nove kanale promocije i okrenuti se ka tim tržištima u kojima postoji potražnja za samim Zlatiborom, ali i sama destinacija se mora pripremiti za te izazove, pre svega u smislu kadrova, edukacije kadrova, neophodne edukacije kadrova za prihvat tih stranih turista, ali sam uveren da će kompletna turistička privreda Zlatibora i mi kao nosioci turističke organizacije spremno dočekati taj izazov i suočiti se sa prostim izazovom. Planine ponovo vratimo Užice, gde je pre tri dana počeo festival predstava za decu Mali Joakim, u čijem takmičarskom delu, eto, opet Fruševljana. Ljiljo, kojom predstavom gostuje Kruševačko pozorište u Užicu, da li je publika zadovoljna i da li je sve spremno za onaj veliki jugoslovenski pozorišni festival bez prevoda koji očekujemo u novembru? Jelena, Kruševačko pozorište koje je prošle godine bilo domaćin Malog Joakima u takmičarskom delu predstavit će se predstavom Zvonar Bogorodičine crkve u režiji Zorana Lozančića. Inače, publika u Užičkom pozorištu zaista je zadovoljna i čini mi se da imate veoma negovanu publiku kada su u pitanju najmlađi Užičani. Oni će tokom ovog festivala videti 8 gostujućih predstava. Tradicija u Užicu jeste da se zaista neguju i dečije predstave. Naše pozorište na svom repertuaru ima nekoliko dobrih, sjajnih naslova koja su svako na svoj način obeležio po neku sezonu, doneo sigurno nagrade ovom gradu i verujem da deca, baš sudeći po njihovom interesovanju i reakcijama, zaista znaju da na jedan poseban sebi svojstven način podele radosti pozorišne igre koja su ovoga puta namenjena samo njima. Mali Joakim se završava u ponedeljak, a već za 15. dana počinje veliki jugoslovenski pozorišni festival u Užicu. Užičanici imaju privilegiju da zaista pozdrave doajene našeg glumišta i najbolje predstave iz regiona. Smatramo da je to poseban događaj za sve Užičane i za ceo ovaj kraj i region. Početkom novembra meseca. Ove godine je to od 5. do 12. novembra i nastupit će najeminentnija pozorišta iz regiona. Pre svega mislim na Narodno pozorište iz Beograda,
Jugoslovensko-dramsko pozorište, zatim iz Crne Gore Budvagrad teatar u koprodukciji sa Srpskim narodnim pozorištem iz Novog Sada, Atelje 212, bojim se da nekoga ne preskočim, ali uglavnom sve sama pozorišna elita, ako se to tako može nazvati. Ti ljudi su upravo i zaslužni što smo podigli tu lestvicu tako visoko i podigli smo svoje standarde i velika očekivanja. Tako da nama domaćinima i organizatorima, samom gradu koji se već po kulturi prepoznaje. Moram reći da je grad Užice izdvaja najznačajnija sredstva skoro među svim gradovima u Srbiji za kulturu uopšte. Ja bih volio naravno da je više za pozorište, ali smo zadovoljni na koji način uspevamo da zadovoljimo potrebe za pozorište u naših sugrađana. Dakle, imamo prvoklasno pozorište, imamo prvoklasni festival, ali imamo i košarkaše, prvoligaše. Ljiljo, jesi li ih već upoznala? Moram priznati da ste zaista uspešni kada je u pitanju naš najtrofejniji sport. Na samo 20 kilometara su dva kluba koja igraju u prvoj košarkaškoj ligi Srbije. Mi smo Čajetince i Užičane posetili na treningu pred prvenstvene mečeve sa Metalcem, odnosno OKK Beogradom. I evo da kažemo kakve su im ambicije u ovogodišnjem prvenstvu i imali rivaliteta. Uslovi za rad su fenomenalni ovde na Zlatiboru. Imamo podršku lokalne zajednice, imamo sjajnu infrastrukturu, tako da za košarku koja je ovde očigledno uspeva ovde u zapadnoj Srbiji, gde smo, ajde kažemo, da je tu i naravno Borac koji je predvodnik, ali najveći klub svojih prostora, Sloboda, mi. Tako da se nekako košarka vratila ovde, ovaj deo Srbije. U ovom prvenstvu su ambicije kao i uvek najveće. Teško će biti ponoviti rezultat prošle godine, ali imamo ekipu i mislim da možemo čak i više nego prošle godine. Ima li rivaliteta sa Užičanima? Pa naravno, uvek rivalitet je postojao između Čajetina i Užica, ali sve u duhu sporta. Košarka se vratila u Užice. Da, hvala Bogu, posle dužeg vremena igramo prvu ligu. To su navijači odmah znali da prepoznaju u prvom meču protiv Borca ovde. Nadam se da će dolaziti sve više i više i da će napraviti jedna zdrava, prava košarkaška atmosfera. Imamo ambiciju da se plasiramo u super ligu. Ja se nadam da to možemo jer smo sastavili jedan dobar tim. Da li postoji malo rivalstvo sa Čajetinom? Oni su ušli prošle godine u prvu ligu, mi ove godine ćemo sastati dva puta. Pa ja bih volio da to zaživi, da bude taj neki zdrav rivalitet, da bude prava sportska atmosfera kako kod njih, tako i kod nas. Možda neki međusobni duel, ishod? Sigurno da mi na domaćem terenu da smo blagi favoriti, s obzirom na našu publiku koja je zaista verna, dolazi u velikom broju, a na Zlatiboru i oni su sigurno ispraćeni sa odličnim navijačima, tako da ne bih nešto prognozirao. Nadam se da će biti dobra utakmica i ovde i u Čajetini, pa nek pobedi bolje. Ne znam šta bi rekli naši košarkaši koji moraju da vode računa o izbalansiranoj ishrani, ali znam šta misle ostali Užičani kada je reč o našem specijalitetu komplet lepinji kojoj ne mogu da odole ni najljući protivnici holesterola. Ljiljo, jesi li je ti već probala? Jelena, ja ne bih sada o kalorijama i holesterolu. Vreme je kasnog doručka i čini mi se pravi trenutak da ja probam ovu vašu komplet lepinju. Samo da pitam da li je ovo lepinja sa sve ili komplet lepinja? Ovo je najoriginalnija lepinja sa sve iz pekare Šuljaga. Eto, ovo je jedna od najstarijih pekara u Užicu, a mi nećemo biti sebični, već ćemo ovoga jutra podeliti recept iz pekare Šuljaga sa našim gledaocima. Znači, za dobru lepinju sa sve treba nam domaća lepinja koju mi pečemo u našoj pekari. Skinemo, osečemo vrh, poklopac, dodamo kajmaka, jaje, sve to dobro umućkamo i sve to ubacimo da se peče. Preto.
dolazi mi ćerka iz Beograda, to su čuvene lepinje. I one baš žele lepinje. Prošli put me pita da li možda kupi, a došla u noć. Ja kažem, pa da ću sada kupiš. A nije se uželjela majčine hrane domaće? Ma jeste, ali lepinje. Nijeste vi probali da napravite ove lepinje? Pa ja sam kući zapečem u revni, ali nije to isto. Jaje, taze, lepo urađeno, pretop nije preslan, lepinja komplet, kako treba da bude. Tako, za ručak, doručak, večeru, zašto najbolje? Pa ja dođem ovde povremno, jer u bašti živim, a volim da svratim ovde. Kada je pečena lepinja, vadimo je, po želji dodajemo pretop, malkice izbušimo da bi svuda ušao. Ukus ove lepinje daje, znači, na prvom mestu ljubav, a posle ova peć, srpska zida na peć. Pekara postoji od posle Prvog svjetskog rata. Mi smo ostali autentično, znači ovdje kakva je prva napravljena do dan danas, se prave iste lepinje. Nećete ništa menjati? Ne pokušavamo. I ja zaista ništa ne bih menjala, ali čini mi se da ste se vi Užičani dobro dosetili da služite komplet lepinju, a onda nudite čigotu. Jelena? Da, to je najbolja kombinacija izgleda. Meni ne ostaje ništa drugo nego da vam poželim tamo dobar apetit. Eto, hvala Ljiga. Dušica i Branko, to bi bila današnja razglednica iz Užica, ali ja sam shvatila sam ja svoju grešku ovdje u studiju, sam čula komentare, pa eto da najavim sljedeći put kad dođem, poneću ja te naše specijalitete. Na primjer, komplet lepinju, da, onako da. Dovoljno jedna. Samo još jedno pitanje, Jelena, za tebe. Da. Kako ti se čini, kako Kruševljani vide tvoje Užice? Pa ovaj prvi susret Kruševljana i Užičana obećava. I ja se nadam da će takvih susreta biti još u jutarnjem programu. Hvala Jelena, najlepše. Hvala ti najlepše, ponovo te očekujemo. Bila naša koleginja Rade u studiju.